Danas je 11. novembar 2018. godine. Ponovo na ovoj našoj maloj uvali kod ove vrbe velike gde se nalazi životinje. Vidimo hemikaliju boje cigle, to je ova crvenkasta i srebrnu. Da vidimo kako izgleda. Znači, ovo je hemikalija boje cigle, ovo je srebrna. I takođe crna hemikalija, evo ovde vidite iskapana u vodi. Sada se baca crna hemikalija. U ovom ovde ćošku takođe. I ovde u vodi. Danas je inače nedelja. Lep sunčan dan, neverovatna jesen. Sada ćemo da očistimo ovaj deo obale. Ovo je uža izvorišna zona i svakodnevno bacanje hemikalija ugrožava život i zdravlje ljudi, životinja i biljaka. Ovde ćemo prekinuti film.